vama je drugi put, ako imate nešto novo odnosno na prethodnu diskusiju. Kamo sreće da je ovaj državna revizorska kuća radila ovaj izveštaj, vjerojatno ne bi dala nikako mišljenje. Ja sam se, jer sigurno ovdje nema dovoljno parametra da se da ozbiljno mišljenje o budžetu. Tako da, trebalo bi ovo da vam bude opomena, da u sljedećem, znači za ovu godinu prvo raspišete, znači izaberete revizora na vreme, ne da radite nešto, da vas mi upozorimo da treba nešto doraditi. Vi ste to bili dužni. Ok, oko ovoga, oko upisa imovina, to jeste problem, a treba da se radi na to. Imamo agenciju, mi nismo dobili još izveštaj koliko, da li je upisana imovina i koliko ima imovina, koliko imamo stanova i šta imamo. Očekujemo da će to skorije, trebalo bi da dođe na sednicu Skupštine, da budemo vas i upoznati.